Vedine. To mi isto mi rado bilo ko skoče. Samo to stiglo? Da. Gde ti je kafica? Evo mi što je pisano, jel? Mislim mi... ja ću. Ništa, pisama za Anu i to je pismo, bilo je dva pisma i nije to. A što nas boli kura što oni rada nam budu smanjali mjerice? Ne, maksimalne pjesme. Dok kopa ću se repati samo... A zašto sad neću 140 kg? Pa ne znam, tako piše. Zbog nje i matore je skapost. Zbog nje, ne zbog matore. Matore je druga priča, matore je dobila otkaz. Pa i ona je dobila otkaz. Da, sad kad je gotovo. Nije to realno. Kako tu deliš slučaj? A nema se. Meni to nije realno, bato. Prvi da se žalim. Čuo da je rekao Milanu, Milan nešto izdao tamo za njega, kaže da će haos da bude. Za koga? Da za njega, u radionici kad se radi. Za Anđela? Da. Jeste. Šta je rekao? Pa nešto. A ko je rekao to? Milan mi je rekao, kaže, jedva čeka snimak da gusi. Jeste, jeste, i mi jedva čekamo snimak da vidimo. Nešto je rekao neko. On je rekao. Ali rekao to javno da je neko to čuo. I onda vidiš što da bude pakao pakla. Rekao nešto baš ružno, jel? Pa nešto što možda bude opasno. Po njega ili? Po njega. Ne skažu ti. Ali sve će mi Milan to čuti. Ne si je, molim te. Molim te. Tako da ako bude bio taj klip, on je kanal. Da, ne si. On će za tebe sve. Ja nisam čuo, ali on je čuo. Da. Strašno. Divna, dođi ovamo kod mene kod baš.